Poštovani gledalci, u nastavku emisije uz jutarnju kafu pričamo o najstarijem aktivnom udruženju deci i roditelja obolelih od raka u Srbiji. Meni se pridružila Irina Ban iz udruženja Zvončica. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Kako ste? Ja sam uvek dobro dok me drugačije ne obavesti. Jel da? Dobar odgovor, interesantan odgovor. Evo na samom početku, Irina, ja bih voljela da, ja sam rekla da je ovo najstarije aktivno udruženje deci i roditelja obolelih od raka u Srbiji, ali da kažemo nešto više o samom udruženju, kada je nastalo i da uputimo naše gledalce zapravo u tok našeg razgovora. Da, pa eto, malo neka istorijska priprema zapravo. Udruženja roditelja dece obolele od raka su počela da se osnivaju negde 70. godina prošlog veka u Japanu i Severnoj Americi. U Evropi 10. godina kasnije, a na Balkanu početkom 90. godina. I zapravo u Srbiji je prvo udruženje koje je osnovano pri Institutu za onkologiju i radiologiju Srbije, udruženje Uvek sa decom, 1991. godine, a Zvončica jednu godinu kasnije, možda čak i par meseci kasnije, nakon toga. A zašto su se uopšte roditelji rešili da se udruže? Zato što je konstatovano, sa dokazima naravno, da od kvaliteta lečenja, kvaliteta nege i posebno kvaliteta života malih pacijenata tokom lečenja zavisi i pozitivan ishod lečenja. Tako da su roditelji u svoje nemoći da se preko noći bave medicinom, fokusirali se na ono šta mogu, a ne šta ne mogu. Tako da, eto, i nas je zapravo zahvatio taj talas, da kažem, saznanja da ipak nešto možemo, i mi koji nismo medicinski obrazovani. Pa je zapravo 1992. godine osnovano Zvončica, ali kao društvo za pomoć bolesnoj deci pri službi za hematonkologiju Instituta za majku i dete. Tek mnogo godina kasnije je nastalo, promenio se naziv da se zove Udruženje roditelja. Osnivači su bili zapravo zdravstveni radnici i prijatelji dece. Jer roditelji tada, iskreno rečeno, i nisu imali svest o tome da mogu da se udruženi, da mogu nešto da pomognu konkretnije svoje deci. U čemu se ogleda najviše ta pomoć? Znate šta, ima nekoliko bitnih faktora, ali ajde da se fokusiramo na ono što udruženja najčešće rade, pa i mi kao udruženje Zvončica. A ono što je najbitnije, a i najteže sprovesti je dobra psihološka priprema pre svega roditelja. Jer ovdje kad govorimo o deci, uvek mislimo na decu mlađeg uzrasta, ali naša deca imaju i 18 godina, još uvek pripadaju pedijatriji. Međutim, činjenica je da dobro pripremljen i osnažen roditelj je u mogućnosti da onda bude podrška svom detetu. Mi imamo veliku sreću da u Srbiji i u našim bolnicama roditelji su uz decu tokom lečenja. Jer imamo slučajeve i primere gde su deca sama u bolnici, gde roditelji dođu na sat, dva u posetu. Tako da je neophodno pre svega osnažiti roditelja. Kada govorimo o samoj pomoći, kada ne postoji nikakvo profesionalno udruženje, kada nema novca, nema ništa, ali onda se organizuju grupe za pružanje samopodrške. Znači, roditelji sa pozitivnim iskustvom razgovaraju sa roditeljima koji su trenutno u tom problemu i to je ono što je najjednostavnije na izgled, a najproduktivnije. Druga vrsta pomoći je ono što također možemo da radimo, a to je da zastupamo dečiji kancer u javnosti, da animiramo potencijalne donatore i ubedimo ih u opet istinitu činjenicu da je dečiji rak moguće izlečiti. U velikom procentu, preko 80% je u svetu. A to je bitan novac. A složit ćete se sa mnom da sve što novac može da plati za našu bolesnu decu, to nije skupo. Samo treba naći taj novac. Naravno. Evo kada se ljudi susretnu sa jednom takvom životnom situacijom na koju u početku možda i ne mogu da utiču. Šta je ono što je
na neki način prvi korak u rešavanju tog problema. Okay, pričali ste o toj psihološkoj pripremi za sve ono što sledi. Borba je svakako teška, ne samo kada govorimo o kanceru, već i kada govorimo o svim drugim bolestima. Yes. Istrajnost je veoma važna i taj pozitivan stav. Ali šta je ono što se smatra tom psihološkom pripremom? Na šta roditelji treba da budu spremni? Ja moram da kažem da moram da okrenem malo upravo ono što ste vi rekli, što je potpuno tačno, ali ne mogu roditelji da budu spremni, zato što niko od nas ne može da bude spreman na takvu dijagnozu. Dobro. Ali ono što bi zdravstveni radnici i sistem zdravstveni mogao da bude spreman, a to je, ja bih se fokusirala, da ne bih o medicini govorila, jer ja nisam medicinski stručnjak, ja sam samo roditelj sa pozitivnim iskustvom, zdravstveni radnici mogu da se fokusiraju na komunikaciju. Dobro. Na način kako se komunicira sa roditeljem. Moram da priznam, unazad 25 godina, evo koliko mi postojimo, mnogo je poboljšana ta komunikacija. Ja verujem da su i sami zdravstveni radnici prosto i samouko naučili da jedan lekar rekao, kad sam počeo da radim sa roditeljima, sam pričao 10 minuta, 5 minuta ili tako nešto, a sada sat vremena i više ako treba. Tako da, dosta su ljudi bili zdravstveni radnici i samouki u tome, ali ne treba niko da bude samouk. Znate šta, u svetu postoji prosto profesija koja se zove psihoonkologija. Postoje profesionalci, psiholozi, klinički psiholozi koji se bave psihoonkologijom. Kod nas je to na vrlo mala vrata ulazilo. Sad smo u jednom opet usko malom hodniku. Nikako da se to konačno raširi i da branša ta postane nešto što je sasvim normalno. Iskreno da vam kažem, čini mi se da u školama, osnovni škola ima više psihologa nego u samim bolnicama. Potpuno ste u pravu. Da. Šta je potrebno da se dogodi da izađemo iz tog hodnika, kako ste vi metaforički objasnili? Šta je potrebno da se dogodi taj okidač i da se nešto potpuno promeni? Da postanemo i mi barem slični svetu i tim nekim svetskim putevima? Znate šta, lako je sad reći šta je potrebno, ali mi svi znamo da bi se uspostavio sistem, bilo kakav sistem, potrebno je mnogo toga. Znači, ne možemo da kažemo samo ovo ili samo ono. Da bi se uspostavio sistem, pre svega mislim na zdravstveni sistem, da bi psiholozi koji danas imaju neku naznaku da su nemedicinski radnici i samim tim kao nemedicinski radnici, obzirom na situaciju ekonomsku kakva jeste, on vrlo ograničen broj zaposlenih kao nemedicinski, ograničen broj medicinskih radnika, kamoli nemedicinskih. Tako da, kada se oni budu izborili za svoje mesto, tada će se i u sistemu to mesto biti vidljivije. Međutim, ne treba to samo da rade psiholozi, naravno, to je posao svih nas. Pre svega i zdravstvenih radnika, a isto tako i roditelja, to jest i udruženje roditelja, da lobiraju, da zastupaju, to su potrebe dece, i potrebe zdravstvenih radnika. Znate šta? Jedan dobar sistem pružanja psihološke podrške je velika, velika ušteda za zdravstveni sistem. Zato što meni je žao da danas nije ovde i prisutan neko od pedijatara iz bilo koje oblasti, ali evo iz oblasti hematonkologije, da kažu šta oni sve razgovaraju sa porodicama, što nema veze s medicinom, što bi apsolutno moglo da pomogne neko dobro edukovan, stručan, da li neki roditelj sa pozitivnim iskustvom ili baš psihoonkolog. Tako da, ono što radi udruženje Zvončica, zapravo to je nešto što je vrlo nevidljivo. Znate, mi imamo taj problem da radimo jako dobre stvari koje su nevidljive i za javnost. Znate, nismo sad nešto napravili, pa sad, ajde, mada i jesmo, ali hoću da kažem, ovo je vrlo nevidljivo, jako je sporo, frustrirajuće je, ali zapravo ono što pokušavamo da uradimo kao udruženje, da pomognemo zdravstvenom sistemu, da pomognemo bolnici, da pomognemo zdravstvenim radnicima. I sad ispada da su poslednji u nizu, a prvi su zapravo deci i porodicama, a to je psihološka priprema dece.
različitog uzrasta, za bolne intervencije, za boravak u bolnici. Roditelji dođu u bolnicu, ne znaju gde su ušli, gde su izašli, svašta ih snađe. Potreban je neko ko ne treba da ima medicinski fakultet da bi im pružio ruku, da bi neki topao osmeh, pogled, podrška, a plus i da može nešto i savjetodavno lepo da kaže. Da, volite bih da popričamo i o prvoj izgrađenoj roditeljskoj kući. Ovo je prva roditeljska kuća u Srbiji i regionu. Sada ja sam rekla naziv, a vi ćete nam malo objasniti o kakvoj se to kući radi. Milana, da nam sam naziv već nagoveštava. Da, da. Danas kad imamo sigurne kuće, ovakve kuće, onda ljudi malo i pobrkaju i šta se... To je zapravo jedan bukvalno preveden naziv sa engleskog jezika, pa se nazvanje roditeljska kuća i sam naziv ne objašnjava odmah o čemu je reč. Kuća daleko od doma, kako mi to volimo da kažemo. Kad pričam globalno, prvi objekti za smeštaj dece i njihovih porodica je također došao iz sveta pre nekih 40 godina, otprilike. Zašto? Zato što dečiji kancer leči se više meseci, više godina. Nije neophodno da dete boravi u bolnici sve vreme. Nekada je prosto zavisi od tempa i dinamike terapije. Nekada se prima jednom dnevno nešto, nekad jednom nedeljno, nekad bude pauza i tako dalje. Tako da zapravo se ispostavilo da deca i porodice koji žive u gradu u kome je centar gde se leče pedijatrijska onkologija, ispada da su privilegovani. Dosta davno, znači, došlo se do zaključka da veoma veliki broj porodica odustaje od lečenja svog deteta zbog udaljenosti, zbog nemogućnosti putovanja, tako dalje. Također, ta deca su bez imuniteta, razne komplikacije su se dešavale i tako dalje. Šta se onda dešava kada roditelji odustanu? Kada odustanu od lečenja, odustaje se od života deteta. Ali prosto to su neke situacije koje su se dešavale i zato su roditelji u razvijenom svetu tada rešili da naprave ovakav objekat pri bolnici, u bolnici, blizu bolnice, zavisi sve od modela države, društvenog sistema, ekonomske situacije itd. Jeste. Tako da, 1996. godine mi smo u udruženju prepoznali taj model jedan da bi mogli eventualno da implementiramo ovde kod nas pri Institutu za majku i dete. Te 1996. godine smo pokrenuli inicijativu, međutim, tada deca obolela od raka nikome nisu bila prioritet, osim nama, porodicama i zdravstvenim radnicima. I veoma sam, pa sad ne mogu da kažem srećna, ali i jesam, što nismo jedini koji je to uočio. Tako da je 2008. godine tadašnja direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, Svetlana Vukajlović, pre svega jedna pametna i humana osoba, vrlo je dobro shvatila koliko će biti uštede za naš zdravstveni sistem i za fond, ako deci ovde obezbedi bolje uslove nego da ih našu decu šalje plaća inostranim centrima lečenje. Tako da je tada došla na ideju da upravo da se animiraju donatori i da se putem donacija izgradi ova roditeljska kuća i to je bilo 2008. 2009. i konačno 2010. godine je otvorena u februaru, otvorena je ta roditeljska kuća u samom Institutu za majku i dete. Tako da, to je bolnički objekat, ali mi kao udruženje upravljamo tim objektom, brinemo o objektu, porodicama i deci. Nastavit ćemo priču, ovo imamo jedno uključenje. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Jednom lepo dobar dan, sa velikim pozdravom iz Švajcarske, podržavam vašu temu, da se ne živi zdravi kud god da ste i neka vas Bog dragi, lepo čuva i pazi. Hvala vam, dragi gospođe. Jeste li tu i dalje? Niste, ali evo,
Lepe želje. Lepe želje i pozdrav za jednu ovakvu temu. Baš smo malo čas svi i ja komentarisali i pričali o tome koliko su ljudi zainteresovani, koliko u ovom današnjem vremenu kad imamo mnogo problema, koliko zapravo možemo da probudimo svest kod onih ljudi koji nisu usko vezani za neke ovakve probleme. Ali evo, kao što vidite, postoje neke situacije, slučajevi gde se ljudi javljaju i podržavaju upravo inicijative vašeg udruženja. Pretpostavljam da vam je to onako i najdraže. Jeste, moram da vam kažem da mi je, prosto ima nekoliko kategorija, evo sad poslednjih 23 godine sam u ovome, nekoliko kategorija ljudi i ne znam ko mi je draži, znate. Da li roditelji sa iskustvom koji su želeli da pomognu ne samo svom detetu, već i drugoj deci, pa su omogućili baš u Srbiji ono što kažu najbolje. A isto tako ljudi koji su roditelji zdrave dece, čak i ljudi koji uopšte i nisu roditelji, ali imaju visoko razvijenu svest da treba pomoći jer nikad se ne zna. Da. Da se vratimo na priču o roditeljskoj kući. Ona služi za smeštaj roditelja i dece iz unutrašnjosti koje se, jel tako, leče od raka. Nalazi se blizu Instituta za majku i dete, ako se ne varam. Sam objekat je bolnički objekat. Znači, nalazi se u samom institutu, u krugu instituta, u dvorištu instituta. Zapravo, nadograđen je postojeći objekat, nadograđen je sprat i tako se dobilo nekih 850 kvadratnih metara prostora, 12 apartmana, 4 apartmana za potrebe bolnice, lekara na specijalizaciji koji također dolaze iz unutrašnjosti Srbije, budu po godinu dana u institutu i 8 apartmana za decu koja se leče prioritetno u službi za transplantaciju kosne srži, a onda i za decu sa hematonkologije. Zašto prioritetno? Zapravo to je negde bila inicijativa. Služba za transplantaciju kosne srži u institutu postoji i radi od 96. i 97. godine. Sad je obeleženo 20 godina postojanja i rada. Ima 4 boksa i zapravo došlo se do konstatacije da se s tom decom, kad se uradi transplantacija, ne postoji bezbedno mesto da se oni tako da kažem, smeste, da to nije kuća, da nije odeljenje, nego neko bezbedno mesto, tako da je ova roditeljska kuća zapravo spas za te porodice, da budu bezbedni, blizu bolnice, uz bolnicu zapravo, njima minut je do bolnici, a samim tim oslobađaju mesto za druge pacijente kojima treba da se radi transplantacija. Tako da, oni imaju prioritet zato što iz 1001 opravdanog razloga, da ja sad ne pričam o tome. Naravno, ali evo kada govorimo o toj nekoj podršci, pretpostavljam da i tamo ljudi koji se nađu u roditeljskoj kući, da je mnogo važno da razgovaraju među sobom, da razmenjuju iskustva, da daju jedni drugima podršku i da je zapravo to jedan epicentar svih tih nekih u toj nemiloj situaciji pozitivnih zbivanja. Da, potpuno ste u pravu. To se i zove, ima i taj naziv, specifičan grupe za samopodrške. Jer to je ono što je jako, jako bitno. Znate šta, i vi kad se nađete u bilo kom životnom problemu, uvek ćete pre naći za sagovornika neko ko je to već proživao, neko s tim iskustvom, o čemu god da je reč. Trudnoće, porođe i putovanja, kojom aviokompanijom ćeš ići. Pa naravno da su ovde najbolji sagovornici zapravo roditelji kojima se događa, kojima se dogodilo. Ono što nije retka pojava da postoje, mislim, različiti smo svi, naravno, postoje i oni koji to ne žele. Koji prosto ne žele da nemaju mogućnosti, nemaju snage da slušaju tuđe probleme. Dobro. Tako da najčešće takve porodice i dalje su pre za to da iznajme stan negde nego da ovde budu i tako dalje. Ali različite su potrebe i nažalost, što moram da kažem, kapacitet roditeljske kuće je veoma mali. Da, nekako čini mi se kada god pričamo o bolestima, bilo da je reč o deci ili o starijima, u Srbiji je nekako
sramota biti bolestan. Sada možda to malo rogobatno zvuči, ali kroz evo neka iskustva u emisijama, pa kad pričamo i o autizmu i o deci sa posebnim potrebama, često mi ljudi iz raznih udruženja govore da se roditelji možda na neki način malo i stide što njihovo dete je drugačije od ostale dece. Kako je vaše iskustvo po tom pitanju? Vidim, ne biste se baš složili. Ne, jer ne, roditelji naprat, kriju. Da vam kažem nešto, prosto ja se čudim da se to uopšte postavlja pitanje. Znači, kod nas generalno, mi smo još uvek takvo društvo da bolest je tabu tema. Kod nas je i dalje bolest sramota. Znači, kod nas je danas svašta sramota. Znate, nije sramota da si ukrao i otišao u zatvor, ali je sramota biti bolestan, mislim. Pa to je strašno. Ali to je istina. Jeste, pravo ste. To je potpuno istina. Tako da ne bi ja sad o tome šta je sramota, jer to ipak ostavljam svakome na svoje lično vaspitanje i obraz. Ali činjenica je da zapravo ta sramota, ta tabu tema prouzrokuje puno neznanja. Tako je. Eto, to je poenta. Pa evo i ovo moje gostovanje ovde kod vas i hvala vam na vremenu. Naravno. Je zapravo jedan način da se pruži više informacija. Rak kod dece ne znači smrt. To je nešto što ja nisam znala pre 23 godine. Meni je saopšteno da bi dete imalo leukemiju. I iako mi je posle toga još puno toga, da kažem, rečeno što nije tako bilo strašno, ali ja sam se tu zabetonirala, jer ja nikada ranije nisam čula da neko ima leukemiju i ostao živ. Znači, nisam čula. Pre nekoliko godina u samoj bolnici, institutu, prišla mi je jedna majka čije se dete tu nalazilo na lečenju. Nisam je poznavala. Znate, zahvalila mi se, ja nisam znala na čemu, jer je možda nekih mesec dana pre toga sticajem okolnosti na televiziji me slušala i da sam ja govorila o dečijem raku kako je u velikom procentu izlečiv. Znači, to nisu nikakve bajke, to su naučni podaci. Dobro. I kada se njoj desilo, to je s njenom detetu, ona je već imala neku informaciju da to nije nešto što je najstrašnije. Strašno jeste li nije najstrašnije? Tako da jeste i vaš i moj zadatak upravo da govorimo ljudima šta je istina, kakve su mogućnosti, šta je to što mogu roditelji da rade. Znate, ne postoji preventiva. Za dečiji rak nema preventive. Deca ne puše, deca ne piju, deca, mislim, nema preventive. Govorite, zdravo ih hranite, pa hranimo ih sa onoliko para koliko imamo. Da. Znači, ne postoji preventiva. Kad bi se znao uzrok dečijeg raka, pa bilo bi i preventive. Ne zna se. I dalje se ne zna. Prema tome, ne možemo mi sad da govorimo roditeljima, znate, pazite sad da li će vam dete imati temperaturu ili neće, to je potpuno da se ljudi zastrašuju. Dobro. Ono što treba da se radi, a to je da se zapravo animira stručna javnost, lekari iz primarne zdravstvene zaštite, da oni budu bolje obavešteni, bolje informisani, da više znaju o tome koji su mogući simptomi, da bi ih uputili pravovremeno u centre gde se leče deca bola od raka. Jer tu je, da kažem, još jedna vrlo bitna stvar za moguće izlečenje, rana dijagnostika. Rana i pravovremena dijagnostika. Obično pretpostavljam, nisam zdravstveni radnik, ali kada se radi o deci, kada dođu sa prvim nekim simptomima, poslednje na šta se posumnja je ovako teška dijagnoza, zar ne? Pa to je nekada tako bilo. Da vam kažem, razne su maligne bolesti, vrste malignih bolesti kod dece. Simptomi su do te mere različiti i toliko mogu biti simptomi za neke, kako da kažem, uobičajene dečije bolesti koje ništa nešto ne treba niko da pada u nesvest zbog toga. Ali upravo, znači, niko ne treba da sumnja na najgore. Ali lekari iz primarne zdravstvene zaštite i dispanzera, školski dispanzeri, predškolski, oni da. Da. Oni treba. Poseban akcenat stavljate na to. Da li to znači da ste možda imali neka negativna iskustva ili s druge nisam strane ja ne? Nisam ja jedina. Nisam ja jedina i to nije ništa neka negativna konotacija. Prosto tako je bilo svuda u svetu, pa što bi mi bili drugačiji. Mislim, nekoliko meseci se
tragalo. Da vam kažem, to nije nekad ni zbog neznanja. Mm-hmm. To ne znači to, prosto, znate, maligno, znači podmuklo. Ta bolest je toliko podmukla da dok se ne ispolji, ni Bog Otac ne može da zna šta je. Mm-hmm. Tako da nije sad samo, da mi sad nešto kažemo kako nešto lekari ne znaju. Ne radi se o tome, ne dok se ne ispolji i ne zna se. Međutim, znamo za mnogo, mnogo slučajeva gde je baš bilo naravno i neznanje. To govorimo mnogo godina danas. Unazad, danas je zaista mnogo bolja situacija. Znate, recimo, Institut za majku i dete svake godine ima takozvani februarski tečaj gde upravo zovu sve svoje kolege iz svih zdravstvenih ustanova, iz cele Srbije, pa čak iz regiona, gde se drže predavanja, gde se drže upravo na temu tih bolesti koje nije lako prepoznati. Da, imate li podatak od koje vrste kancera najčešće obolevaju deca? Da, postoji neka statistika, podaci najčešće su leukemije, a zatim tumori mozga, pa svi ostali. To nije samo kod nas, to je u svetu. Tako. Da. Nažalost, eto to što se dešava i u svetu, nema nekih pravila sada na kom se kontinentu nalazite, da li ste u Evropi, Aziji ili ima. Aha. Znate šta, negde je procentualno, zna se otprilike koji procenat na opštu populaciju su deca. Međutim, ono, sad upravo ono što ste rekli, zavisi gde si rođen. Pa nije baš tačno. Znate, nije tačno. Ono što smo mi kao roditelji uvideli, saznali i ono što pokušavamo ovde da uradimo je... Kako sam na početku rekla, pošto smo shvatili da od standarda lečenja i nege i uslova života mnogo zavisi pozitivan ishod, mi smo upravo krenuli time da se bavimo. Dobro. Znači da omogućimo bolje uslove za lečenje, bolje uslove za negu i bolje uslove za život. Zato smo, pa unazad, evo, samo 10 godina, ili ako krenem se vraćam 25 godina unazad, to neće biti dobro, ali mi smo Institutu za majku i dete obezbedili medicinsku i bolničku opremu u iznosu od preko 250.000 evra. Znate, infuzione pumpe koje garantuju tačnost u davanju leka, monitore za praćenje vitalnih funkcija pacijenata, krevete, adekvatne krevete sa adekvatnim dušecima za te dugo ležeće pacijente. Puno toga. Da ne nabrajam, i ovo nije hvalisanje, jer kad pomažeš onda ne treba da se hvališ, ali je način kako pomoći konkretno novcem, kupiti ono što im zaista treba. I ono na što sam ja lično stvarno ponosna, obzirom da smo mi jedino udruženje koje ima sedište u samoj bolnici. Dobro. I imamo privilegiju da osluškujemo potrebe bolnice. I da zapravo od adekvatnih ljudi saznajemo šta je potrebno od aparata. To ne znači da su najskuplji aparati i najbolji. Znate, najbolje je ono što uglavnom medicinske sestre i tehničari, čime oni rukuju, šta je njima najzgodnije za rukovanje, i njih treba pitati šta je to što vam treba. Da, evo samo, prekinut ćemo naš razgovor da pročitamo i jednu važnu vest. Naime, u Haškom tribunalu počelo je izricanje prvostepene presude nekadašnjem komandantu glavnog štaba Vojske Republike Srpske, Ratku Mladiću. Tužilaštvo za Mladića, optuženog za genocid i druge ratne zločine tokom rata u Bosni i Hercegovini, traži kaznu doživotnog zatvora. Njegovi branioci smatraju da na suđenju koje je trajalo 4,5 godine nije dokazana Mladićeva krivica i traže oslobađajuću presudu. Već je konstatovalo da je na području Srebrenice bilo zločina, genocida, progona i nehumanog delovanja prisilnog premeštanja. Za nekoliko incidenata utvrđeno je istrebljivanje i nehumano delo prisilnog premeštanja. Sudsko veće je konstatovalo da Haški sud nije našao da je bilo genocidne namere u 6 opština. Ministarka pravde Nela Kuburović izjavila je da bez obzira kakva presuda bude izrečena Ratku Mladiću, vlada ostaje pri ranijim zahtevima Haškom tribunalu da ga pregledaju lekari iz Srbije i da je
dalje važe generacije za njegovo puštanje na privremenu slobodu zbog lečenja. To obavestit ćemo vas ukoliko bude nekih novih informacija tokom naše emisije o izricanju presude generalu Ratku Mladiću. No, mi nastavljamo dalje naš razgovor. Nekako moramo da se osvrnemo i na važne političke teme u našoj zemlji, ali evo, svakom je nekako njegova muka najteža. Pričali smo mahom o roditeljima. Šta je ono što je deci najpotrebnije? Toj deci koja su u bolnici, koje su zbog te neke nemile situacije u kojoj su se našli, zbog bolesti zapravo nekako žive drugačije. Van su svih normalnih životnih tokova. Ne žive zdravo kao i sva, ne žive srećno kao i sva ostala deca. Šta je njima najpotrebnije? Da, sreća je vrlo relativna stvar. I to ste zapravo pravi. Ima toliko zdrave dece, nesrećne, a mi se trudimo da ovu našu bolesnu decu zapravo usrećimo. Uspevate li u tome? Da. Da. Da, malu pauzu sam napravila zato što zapravo bi to trebalo da kaže neko ko prima našu pomoć, a ne mi da kažemo, ali mi se trudimo to da uradimo. Šta je deci potrebno? Bez velikih misli i bez velikog novca deci je potrebno pružiti im adekvatnu igru i adekvatnu komunikaciju. Sada kada ste spomenuli dok ste čitali ovu vest, naravno da sam se i ja vratila u te 90. i u to potpuno nesrećno vreme za sve nas, kada sam negde na televiziji gledala da kako se deca igraju oružjem u tom ratnom periodu. E tako, zapravo, deca se igraju s onim što ih okružuje. I kod nas se deca igraju doktora. Jel da? Sestara. Oni se igraju onim što se njima događa. Na taj način oni na jedan jako dobar način leče svoju dušu. Oni rade lutki ono što se njima radi. Oni na toj lutki zapravo iskaljuju i bes, i tugu, i bol. Znači, ovdje govorimo o deci mlađeg uzrasta. To je neophodno deci obezbediti. To se ima svoj naziv, to je takozvana medicinska igra. Mi edukujemo mlade ljude, psihologe, specijalne pedagoge kao udruženje, ih angažujemo da se decom na odeljenjima hemato-onkologije i sa decom u roditeljskoj kući upravo da se igraju. Deci je neophodna igra. Onaj starijoj deci, pa i njima je neophodna igra, pa i mi odrasli se igramo. Znači, njima je potrebna igra. Znači, govorim ono što je potrebno za njihovu dušu, ne govorim o samom lečenju. Lečenju, da. Kad pitate tinejdžere, eto, imamo mi jednu akciju gde kad dođe dete u bolnicu, tek kad shvati da neće ići kući, nego da mora da ostane i roditelj i tako dalje, onda zvončice, kako mi zovemo te naše saradnice, uvek im donesu nešto, neki poklon. Znači, cilj je da neko uđe u tu bolesničku sobu, da mu ništa ne radi i da ga ništa i ne pita, nego prosto da mu nešto donese i da se nasmeši, neko bezopasno lice i bezopasnu ruku da primi. I onda pitamo tinejdžera, dobro, šta biste vi voljeli? Znači, to su obavezno slušalice. Dobro. Da oni slušaju svoje, da ne slušaju okolo priče, da ne iščekuju. Znači, slušaju svoju muziku. Onda oni maske za preko očiju, prosto da im bude mrak kada oni hoće da im bude mrak. Uglavnom, pa mi sad iz aviona ljude animiramo ko ima ono u svojim paketima tokom putovanja. Znači, razne su potrebe. Do običnog čoveča ne ljudi se. Do običnog crtanja. Pritom, moram da kažem, sa tom decom te obično neobične stvari ne mogu da rade volonteri. Volonteri se podrazumeva ne samo da nisu finansirani, nije samo to, nego to znači da oni dođu danas, sutra, prekstra, posle, više ne mogu. Mi moramo da imamo posebno edukovane ljude za taj posao koji se zove igra sa decom. Jedan put je neko rekao, ko to ne bi smeo da kaže, da su deca i suviše bolesna da bi se igrala. A to je totalno netačno.
Dobro, ali kada govorimo, pomenuli ste tinejdžere, čini mi se da su oni malo svesniji situacije u kojoj se nalaze. Pa samim tim je nekako i logično da teže prihvataju saznanje da možda nisu isti kao i svi njihovi ostali vršnjaci, samim tim što nisu zdravi. Znate šta, velika polemika je u svetu da li postoji neki protokol, da postoje pravila, da li se tinejdžerima i starijoj deci da li se saopštavati dijagnoza, na koji način, ko to treba da kaže, da li će reći lekar, da li će reći roditelj. To naravno zavisi pre svega od same porodice, zavisi od nivoa obrazovanja, vaspitanja, od mnogo čega to zavisi. I ono gde su se svi prosto u svetu složili da dete, da li imalo 3 godine, 4 ili 18, ne treba lagati. Ne treba lagati. Šta je problem kod ove starije dece? Kažem, danas su i mala deca na internetu, a kamoli starija. Da, da. Prema tome, i šta se najčešće dešava, što nije u redu i nije fair prema njima, prema deci. Roditelji kriju istinu od deteta jer se plaše, naravno, a deca već znaju istinu, ali kriju od roditelja da znaju istinu jer se brinu za roditelje. Pa nije fair da se moje dete brine o meni. Nisam ja problem. Dete je bolesno, ne ja. Tako da ljudi prosto instinktivno da bi zaštitili dete kriju, a dete već zna koliko puta. Kažem, mnogo zavisi od same porodice, od samog deteta, od puno toga na koji način. Ali svakako svakome, ja mislim da svako danas, zdrav ili bolestan, treba da zna istinu o sebi. Svakako. Evo, nastavit ćemo razgovor, samo da obavestimo naše gledaoce. U toku je čitanje presude Ratku Mladiću bez njegovog prisustva. Naime, tokom izricanja presude Mladić je zatražio pauzu. Mladiću je 3 puta izmeren pritisak tokom pauze, saopštila je odbrana. Tražimo od vas da prekinete sa zasedanjem ili da pročitate rezime i iznesete presudu, rekla je odbrana, navodeći da je situacija sa pritiskom opasna po Mladićevo zdravlje. Kada je Mladić krenuo da protestuje što sud nije uvažio zahteve odbrane, Mladić je udaljen iz sudnice. Kao što rekoh, obaveštavaćemo vas i u nastavku emisije o tome šta se događa. Irina, na koji način saopštiti jednom detetu da ima kancer? Ko to treba? Je li to treba lekar da uradi? Da li to treba da uradi roditelj? I šta je praksa pokazala? Koji je najbolji? Da li uopšte to možemo da damo neki generalni savjet ili je to sve individualna stvar? Individualno. Zapravo, to sam već nekako i pokušala da kažem da ne postoji pravilo, jer sve zavisi od same porodice, prosto od nekog i vaspitanja i nivoa civilizacijskog nivoa obrazovanja same porodice, što ne znači ako je neko nepismen da nije civilizovan, čak i kontra. Nekad je ono što kažu zdrav seljački razum mnogo zdraviji nego neko ko misli da je civilizovan samo zato što je iz grada, tako da nema nikakvih pravila, ali upravo tu je potrebna pomoć. Pre svega, mislim da je potrebna psihološka, stručna psihološka pomoć roditelju, istovremeno zdravstvenom radniku, to jest lekaru, da bi onda zajedno svi se dogovorili kako će se tom i tom detetu pomoći. Nisu sva deca ista i nismo svi isti. I tu je neophodan jedan timski rad da bi se došlo do dogovora ko je najbolje da saopšti detetu vrstu bolesti, način lečenja, prognoze, mogućnosti i tako dalje. Znači, ja mogu da vam kažem samo svoje lično iskustvo koje rado delim sa drugima kada vidim da je dete muškog, pošto sam ja, moj sin je bio bolestan, da je otprilike tog izrasta kao što je on bio 4,5 godine i onda rado ispričam jednu priču koju sam ja njemu pričala prosto kao motiv, ideju da možda preformulišu i na taj način da priđu detetu. Znate, kažem opet kako se prekida ovaj razgovor ovim važnim vestima, opet se vraćamo na taj rat. Ali moj sin se razbolio 94. godine. I šta je jednom dečku tada bilo igra? Pa rat, oružje. Možemo mi da pričamo o didaktičkim igračkama i tako dalje. Ma deca vole pištolje, puške, sablje.
iskoristila sam taj moment i tu činjenicu, pošto smo uvek nešto kao branili deci takve igračke. Da. E, pa tad smo iskoristili to da oni to vole i zapravo on je bio u ratu. Uh-huh. Rat je bio svuda oko nas. Mi smo bili u ratu, a naša porodica imala jedan poseban rat. On je bio glavni vojnik, njega su napali neprijatelji i on se branio. Neprijatelji su se zvali, kako god da su se zvali, mi smo ih nazvali ludaci, zato što je leukemija, pa ludaci. Njega su ludaci napali i on se branio. Svaki lek je bilo posebno oružje. Ako je neki lek putem infuzije da curi, to su neki otrovi, vojni otrovi. Ako su tablete, to su bombe, a igle su bile mačevi. Jasno. Tako da, ja mogu samo da kažem da je moj sin sa 5 godina znao sve. Nije znao šta je rak, nije znao šta je mrak, nije znao šta je leukemija, ali je znao celu istinu. Kako sada gleda na svoj život? Pravo da vam kažem, najnormalnije prihvata svoj život kao i vi i ja sa svim svojim istorijama. Svako ima neki krst na svojim leđima i treba da nauči da ga nosi. Prema tome, ni tada nije bila drama, sad još manje. Prenosi li on sada svoje neke iskustva, obzirom na to da sada već ima koliko godina, dosta? 28. 20, to nije dosta godina, to je moje godište. Ali prenosi li on svoja sada iskustva na neke druge ljude? Da li je on možda na neki način uključen u čitavu? Povremeno. Ja čak imam utisak, nadam se da ne gleda, imam utisak da je on uključen onoliko koliko je njemu potrebno, u fazama. Jasno. Znači, postoje periodi kada apsolutno prioriteti su najnormalnije ono što je shodno godinama, a postoje neki momenti kada je uključenje u neki volonterski rad i pružanje podrške ovoj deci vrlo značajno. Ali ono što mogu da kažem da na svaki moj poziv, mi, kada dođe udruženje, samo da se pojavi, ne mora ništa da kaže, jer visok je skoro 2 metra i onda kad se recimo pojave roditelji koji ništa ne čuju, prosto od šoka ništa ne čuju. Možete da im pričate šta god, ni ništa ne čuju. Ali kad se pojavi momak od 28 godina, Mišićev, sada trener kickboksa, od skoro 2 metra, i kažem, eto, vidite i to, on je bolovo kao i vaše malo dete, eto, vide. Jasno. Jasno i zašto vide. Tako, apsolutno. I to je neophodno. I meni je strašno drago, ja stvarno želim ovom prilikom da spomenem jedno udruženje također roditelja, zove se Čikaboca. Oni su se recimo fokusirali da organizuju upravo tu bivšu decu, bivše pacijente koji sada tako mladi ljudi i koji su se, Boga mi, razboljevali, nekad su baš bili mali, nego već kao ozbiljni tinejdžeri i vrlo dobro znaju s čim su se suočavali i tako dalje. I oni su zaista jako velika podrška današnjim mladim ljudima koji se nađu u takvoj nevolji. Naravno, volela bih da iskoristimo vaše prisustvo i da eto, pomenemo i svečano obeležavanje 25 godina udruženja koje je, ako se ne varam, u četvrtak 30. novembra. Jeste. Hteli smo simbolično 29. novembar, ali nismo mogli, šalim se. Pa malo smo onako staromodni, znate, prekojde neki datumi. Šala na stranu. Da, 30. novembra biće jedna svečanost, mala svečanost u samom institutu. Međutim, ono što je prosto bitnije, po meni, ne kažem da je ovo manje bitno, i tekako je bitno da se održi svečanost. Još uvek su tu među nama osnivači ovog udruženja. Mi imamo veliku obavezu prema onima koji su to osnovali, koji su tu i dalje, da ih i podsjetimo i da se zahvalimo svima koji su za ovih 25 godina učinili da i dalje postojimo. Jer to je, čini mi se, najveći uspeh trajati. Ali ono što je po meni jako važno, to je upravo da mi kao udruženje smo, da kažem, na jedan vidljiv, manje vidljiv i nevidljiv način zapravo mnogo toga promenili ovde u sistemu. Nismo na velika zvona, nema nas mnogo u medijima, nemamo, prosto drugačiji smo, ali razlog je što smo mi u bolnici, radimo sa decom, sa porodicama, malo smo udruženje i sa tim malim i ljudskim materijalnim resursima mi ne možemo i marketing i sve, i ne treba. Sve ima svoje i svako ima svoje mesto pod suncem. Međutim, ono što je bitno,
U Americi konkretno, a i u zapadnoj Evropi, u razvijenim zemljama Evrope, da sad više nema zapad i istok, postoji jedna branša u pedijatrijskim zdravstvenim centrima, zove se, čak ne postoji ni prevod na našem jeziku, Child Life Specialist. Što bi u nekom prenosnom smislu, ali bukvalno smešno zvuči, ali specijalisti za život deteta, za život, najnormalniji život, dok boravi u bolnici. Znači, to su osobe koje su uglavnom psiholozi, pedagozi, socijalni radnici, ali pogotovo oni u Americi imaju razne profesionalnosti, ali oni su potpuno ravnopravni članovi multidisciplinarnog tima koji leči decu, jer oni su ti koji se bave svime onime što nije usko vezano za lečenje. Od igre, od sprovođenja, od objašnjavanja, ali oni su sve vreme tu. Znači, takva služba, Child Life, postoji u svim američkim bolnicama i u velikoj većini evropskih bolnica. Kod nas, evo, čak ne postoji ni neki srpski Jasno. Prevod. Direktorka takve službe iz čuvene John Hopkins bolnice u Baltimoru u Americi na naš poziv, na našu molbu, dolazi kao gošća, gospođa Patrils Bruske, sa svojom asistentkinjom Ali Reilly, i njih dve će 3 dana držati radionice našim zvončicama i psiholozima, saradnicima, a u petak 1. decembra u 10 sati u Institutu za majku i dete, u amfiteatru instituta, biće održano predavanje te direktorke službe Child Life iz Baltimora, iz John Hopkins bolnice, predavanje na temu bolnica, prijatelj dece i porodica. I nega i lečenje usmerena porodicom. Onako malo igra rečima, ali u svakom slučaju predavanje je namenjeno psiholozima, kliničkim psiholozima koji već rade sa decom. Ne mora uvek da bude samo da su deca onkološki pacijenti, mogu i druge i druga oboljenja da budu bitna, naravno, i zdravstvenim radnicima. Upravo, sad se vraćam na početak, jedna novina u komunikaciji. Da, možemo li da, tačnije vi, da prenesete sada jednu pozitivnu poruku svim ljudima koji su se, nažalost, našli u takvoj situaciji da imaju ovakav vid problema. Šta je ono što vi prvo kažete generalno kada se susretnete sa roditeljima obolele dece, a što biste sada voljeli da prenesete i na sve one koji nas gledaju, a možda imaju takav problem? Da. Nije lako, jel da? Pa, da vam kažem nešto. Ne postoji lep način da se saopšti loša vest, ali postoje razni načini da se ublaže sve te loše posledice saopštavanja i saznavanja i razumevanja. Ali ono što definitivno, ne kažem ja da je najbolje, nego što se došlo do toga, a zapravo to i jesu neke brojke. Znate, ako vi kažete roditelju da je preko 80% slučajeva moguće izlečiti, velika većina njih to shvati kao pozitivnu vest. Ima i onih, kao što sam ja bila, sam zamislila džaba ti procenti kad ja ne znam gde će moje dete da zna. Ali ipak, znate, kad vama lekari govore o statistikama ili prosto i moraju da kažu, pa kad vam neko kaže 20% da će da preživi i 80%, pa znate šta, i to nisu laži, to su istine. Tako da to je potpuno tačno. Ono što mi često govorimo roditeljima, nemojte gledati kako je neko drugo dete. Vaše dete je za sebe. Vaše dete, kao što ni svako od nas ne reaguje isto na aspirin. Tako ne može ni svako dete da isto reaguje na određenu terapiju. Ne treba gledati sa strane kako je ovaj ili kako on. Fokusirajte se na sebe. Ne rasipajte snagu okolo, naokolo, u obaveštavanju familije, prijatelja i tako dalje. Ovde se ništa ne dešava preko noći. Najgluplje moguće pitanje je pitati roditelja čije se dete boli, kako je? Kako je danas, ne znači će biti sutra. Znači, ja uvijek našalim se pa kažem, kad god vas neko pita kako je, vi kažete da pošalje novac i da ne pita ništa. A upravo ste. Da, tako da humor je uvek dobrodošao.
Humor je uvek dobrodošao, osmeh, lepi ljudi, lepa reč, sve što je lepo. Mi ne možemo da promenimo ono što je ružno, ali možemo da utičemo da ono što je lepo bude vidljivije. Hvala vam, Irina, mnogo što ste odvojili vreme, što ste došli u našu emisiju, preneli tako lepe i krajnje pozitivne poruke. Pozdravite sve u udruženju Zvončica, hvala. A mi ćemo se vidjeti i dalje. Ja i narednih 25 nadam. Godina. I narednih 25 godina. Naravno, Bože zdravlje. Hvala vam mnogo. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Vidimo se i sutra sa početkom u 10 časova na našoj Balkan televiziji. Emisija Uz jutarnju kafu. Ja vas čekam, naravno, sa interesantnim gostima. Doviđenje, prijatno.